И поздрав svima, dobrodošli u novu epizodu Moj privat. Inače, odlučio sam ko će da dobije Iron Golema i njegovo ime. Otkrićemo sad kad budem pogrešan put, majko Bože. Gde mi je taj? Aha, evo ga, dobro. Pokazat ću. I on ima YouTube kanal, stavljam ga u opis, tako da on će dobiti Iron Golema. Treba nam 1, 2, 3, 4 bloka. I ovo je car. Ne ide. 1, 2, 9, 18. Stani se. Da se računam, majko Bože. Da, 3, 6. Mogu se to odmah da se računam. Ali sad ćemo da uzemo toliko irona. Au, manj. A dobro. Znači, spremite se za sutrašnji video. Biće zabava. Inače, igrao sam sa žmurke sa drugom u ovom svijetu, tako da traži mi konja, čovjek. Idemo na... Zašto sam ušao enchanting table? A jebe, kašlja. Evo ga sad. Ajde bre. Zato što je napisao dva komentara na drugim telefonima, tako da... A uvrati koliko imam itema. Imam ja ovaj chest room koji... Inače imao sam ja i prije chest room. Sad ću vam pokazati. Ovdje je inače samo natrpavam stvari ovaj chest room. A mrzi me da raspoređujem u videu, tako da... Ovdje samo natrpam stvari. Našli smo, a evo ga, mi ga još jedno sedlo. Dobro, mogli smo da uhvatimo još jednog konja. Našli smo deo gdje baš ima dosta konja. I odlučio sam da ću za neku epizodu napraviti shield. Tako da nam treba ostavi. Postavi ovako prije. Pun chest, double imam stvari. E, ajde, ovako, dobro. Imam još 47 strela, nije mnogo. Krenuo sam novo preživljavanje, ali ne znam, neću ga snimati. To je sa drugom, ali neću ga snimati. Ne znam. Da sam imam dva preživljavanja, do sad iće. Ovako. Da, sklonio sam krevet. Legni mi moj krevet, čovjek. Mogu stavim, bre. Klo! E, tako. E, tamo ni moram da prespavam. Ali... Samo se nadam da neće nigde otići taj Iron Golem, da će biti tu sve vrijeme. Ali napravit ćemo mu sad jedan deo, malo ćemo iskopati. Da ne ode nigde. Da ne basim džabe Iron, jer ovako ga nema baš puno. Stani. Da, ovo je do mog druga konja. To je taj. Imam mnogo srca. Ja imam tri konja. Dva konje je magar. Prvo, ajde ovako, napravit ćemo ga, pa
Što je mislim, moram napraviti pravo blokova. I on imam bundevu, da, džabel. Ja, izvinite, nisam radio da nemam bundevu. Odlažemo sljedeći klip. Kad nađem nešto bundeve. Ovi flint and steel stavi, ovo stavi. Znači, to je sve, bukvalno, tu će. Ali nazvat ćemo ga u sljedeći epizodi. Dok nađem bundevu. Znači, a u ovoj epizodi... trebalo bi nam jedan villager, ali nećemo to da radimo. Da, ali nećemo to da radimo. Nema to veze, sad to sam razmišljala, shvatio sam da nemam villagera. I pravit ću oko 15 minuta sad video, mrzim je ovako 10 minuta previše video. Znači napravit ću neki okvir za kuću. 15 puta 15. 2. Dobro, ne mora da bude simetrično. Važno samo da bude veliko. Inače, ljudi traje ogromnu kuću. Tako da... bude što veća kuća. Ali ova kuća će biti... bukvalno prevelika. Ima već štek zemlje. Ja se otprilike mislim da ću napuniti ali čest da bi čest zemlje. Ja samo trebam da iskopam se. Ušto je dobro kad imam ovaj efficiency 4. Ne mogu da se poveram koliko je ekstra što sam napravio, što imam ovo ekstra. Morat ću da popravim lopatu koliko ja vidim. Pogledajte koliko ću imati na kraju zemlje. Ako ste brojali koliko sam imao, onda to možete pomnožimo. Da, ali bit će prevelika kuća. Prevelika. Ali, znači, odlučio sam da ću napraviti veliku kuću, ali mali neće biti spraćan. Nema to veliko. Možda i budem pravio spraćan. A to, ne znam kad ono. Ono. Vidimo se kad ovo iskopamo. Mnogo će trebati vremena. Ljudi, ja već nekih 5 minuta ovo kopam. Ne, 10 minuta. Da, 10 minuta kopam. I još nisam ovo iskop, majko. Ajde vidimo koliko imamo za sada zemlje. A dobro, nije malo. Mislim ću da će sam imao više. Znači... možda malo prevelika kuća. Ali ovdje... ovdje će biti štala, kuća, štala i radionica. Tri građevine u jednoj. Sad vidite zašto ovo pravim. Ali bit će, mislim, jednostavno. Pa ćemo za neku epizodu uređivati kuću. Jebeti! Pio! Evo grafiku. Iskopam dva bloka, a neću ti iskopati. Sad još kopam tri bloka. Znači, samo ne znam kada ću iskopati ovoliko drveta.
iscepati drveto. Treba mi još jedan daj. Napravim dajman lopata, fišu spet. Napraviti palak. Zato što ova iron je isto dobra. A brat, dajman ima mnogo više durability. Mač ima 1561 durability. Lopta, tačno nazva. Kramp ima 3461 nešto. Tako ima nešto. Baš lijep ima durability. Aj, ova, dajmo. Ja ne brojim koja je ovo epizoda. Možda je 15, 16 možda. Ako ni manje. Možda 10. Ali zato... Zemlje imam napretak. Ali napravit ću vratno još jedan double chest zbog zemlje. Gledao sam u klipu nešto. Ako ste ikad pokupili drt, zemlju, Minecraftu, ostavite like. Ja baš nisam nikad pokupio zemlju iz Minecrafta. Nikad ja to nisam uradio. Ma, ajde, navedite mi jedan primjer kad sam ja uzimao zemlju iz Minecrafta. Navedite mi jedan primjer. Ajde, navedite mi ako možete. Nema, naravno da nema, vidite. Nikad nisam uzimao zemlju iz Minecrafta. Jer šta mi onda vi... Pa niko od nas nije uzimao zemlju iz Minecrafta, šta vam priča? Ljudi, jel vidite kolika je ovo kocka? Sad moram da screenshotam. Pa jebe ti ne da stani. Pa, telefon zebava kad treba da se screenshota inače. Nećemo screenshota. Biće zavelaženo u videu, idem da spavim i da popravim lopatu. Mada mi neće više trebati. Ovdje mi je pukao, dva creepera su pukla ovdje. Jednog stoji mi drug i ono, puca creeper. I onda ja dolazim popravim grupu i još jedan puča creeper. Lepo što se samo zatvaraju vrata. I ubacit ću neku muziku dok kopam. Ali da, ne mogu, preko mobiza. To je jedino glupo. Idem da ostavim zemlju. Jel može da mi bude punina? To mrzi vas, uvek mi bude punina. Napišite u komentarima koja mi je omiljena hrana u Minecraftu. Evo, meni je porkchop. Svinja mi. Ljudi, ovako dva reda bi trebalo. Imamo dobro zemlje. Nije mnogo zemlje da kažem, ali... Nije mnogo, ja sam mislio da će biti mnogo više. Znači, sad trebamo da iscepamo drveta. Aj, vidimo se kad ja iscepam nešto logova. Jo, majko, vidimo se vratno... U 3 sata, u 12 sati, a ja sad je 10. I ljudi, istepao sam drveta. Imam ovoliko, mislim da je to dovoljno da popunim ovo. Ajde, krenemo. Možda ceo video muziku. Ovaj red mi je potrošio, boga mi, dosta. Samo jedan vidim.
Ali dobro, to je do. I ovako će mi sve biti. Mnogo stvari će. Već sam popravljen jednom ovu sekiju. Od cijepanja drveta. A, bože. A vidimo se kad postavim, da ne bude predug video, ali neki mrze dugački video. Da. Ljudi, odlučio sam da ću ovo između epizoda uraditi. Pozvat ću druga, da pomognem. Jel, ovo ne da je veliko. Potrošit ću sa svo drvo. Imam i dolu čestu. Zaboravio sam duce, mogu sam duce. Ali to nije mnogo drveta uopšte. Mislim da nema mnogo drveta. Dole u čestu, tako da... Tašao sam imao. Evo, za sljedeću epizodu to radimo, ovdje ćemo završiti. Jo, majko, jo. Hoću između epizodu raditi. Mrzi me. Ćao.